Pozdrav lepo moje, dobrodošli na kanal. Ovo je kolab sa mojim dragim kolegom Bratislavom sa kanala Verujem u čuda. Ono što se desilo između meni i njega je ta neka energija, neka dobra energija. Razmenjivali smo neke poruke i on je želeo da čuje od mene, od starije malo osobe, odgovore na neka pitanja. Radujem se tim pitanjima. Pitanja su takva da će vas motivisati za narednu godinu, za naredni život, za naredno sve što vas čeka. Negdje ću se truditi da budem dobar motivator. To nam je cilj, da vas negdje podstaknemo za boljitak. Ono što sam i ja poželala, želala sam da čujem neke odgovore od njega s obzirom da je jako mlad, na mnoga, mnoga pitanja, tako da ćete kod njega na kanalu videti odgovore na ta pitanja koja su isto ono otprilike negde motivacija za vas mlađe, a i starije za nešto dalje u životu. I ajde jedva čekam da vidim šta me je Bratislav pitao i da vidimo da li ću uspeti da budem dobar motivacioni govornik. Veliki pozdrav svima ljudi od mene, nadam se da vam je Lela upravo objasnila na koji način bi trebao da izgleda i da funkcioniše ovaj video, kako smo ona i ja to zamislili, i verujem da će vam zaista onako služiti, značiti, koristiti u daljem životu, u radu na sebi. Evo, ja sam skuvao svoju kafu, možda ste i vi skuvali vašu, ukoliko jeste, prijatna vam kafa. Ajmo odmah da krenemo, da ne bi ovaj video trajao 100 godina. Prvo pitanje koje ja imam da postavim Leli, i voleo bih da čujem njeno iskreno, onako i otvoreno mišljenje, znam da ona ne ume drugačije nego samo tako. Da li smatra da su za nekakav uspeh u životu bitne godine? Da mi prosto kaže iz svog iskustva i kako ona to vidi. Generalno stvarno mislim da nisu godine prepreka za bilo kakvu uspešnost u životu. Samo što negde malo stariji ljudi izgube energiju da se bore. I ja kod naših ljudi, a to nije slučaj u svetu, kod nas u Srbiji često čujem, ma ja sam sad matora za to, ili ja to više ne mogu, mladi treba. To i mene izluđuje. To nema nikakve veze. Ako vi imate neke godine, vi imate samo bolje iskustvo, znači bolje ćete se suočiti s nekim problemima, neće vas to demoralisati brže, tako da stvarno malo stariji čovek može dobro da uspe samo ako reši, ali ono što se dešava da vi sami sebe demorališete. Tako da je to, evo ja sam jedan od primjera, kada sam počinjala na YouTube kanalu, imala sam 46 godina i svi su mi rekli kao šta ti tražiš na YouTube kanalu, pored mora mladih devojaka i lepih i ovakvih i onakvih, meni je ovo bila zajebancija i ja sad imam 10.000 subscribera, što nije malo, s obzirom da nisam imala nikakvu pomoć, s obzirom da nisam imala nikakvu podršku, da sve sama apsolutno radim, da nemam nikakav marketing, da nisam imala ono što ja volim da kažem džambo od youtuberku koja će me, u stvari ne džambo, nego kako sam rekla džombu youtuberku, koja će da me probije. Ja sam potpuno sama i negde sam na to moje iskustvo, na to moje, što bi se rekao, normalnost, na došla do tih subscribera koji mi veruju, koji me vole, koji su aktivne i tako da je to stvarno nebitno. Samo je važno da želite, da krenete i da želite da dođete do nekog cilja. Samo ako idete tim pravcem do cilja ćete doći, ako počnete da krivudate, a krivudavost znači u smislu ja to ne mogu ili ja sam matora za to ili ne znam, naravno da do cilja nećete doći. Naravno da je kasno za neke druge oblasti kao što su balet ili ne znam u nekim godinama, ali za sve drugo imamo primere u svetu da su ljudi postali milioneri tek sa 50, imamo primera da su glumice uspešne dobile Oscara tek sa 50 ili sa 40, tako da samo napred ako rešite da idete tim ciljem, ako volite to nešto što radite i ako želite da dotaknete to nebo, taj cilj, da udarite rukom o start, u stvari, pa jeste, da, ajde start, jer je start i na početku i na kraju, slobodno samo krenite, stvarno godine nisu prepreka, negde stvarno godine mogu da donesu još bolje, jer imate veliko iskustvo. Iskustvo je neprecenjivo i ne može da se kupi.
Idemo na drugo pitanje koje ja postavljam Leli i volio bih da čujem njen komentar i njeno mišljenje, a tiče se motivacije. Šta je njoj u životu bila najveća motivacija da doživi promjene koje je doživjela i kada je zapravo bio taj prelomni trenutak kada je rekla dosta je, ja ne želim više da živim ovakav život, ja ne želim više da budem nesrećna, ne želim da budem nezadovoljna, sada je rez i sada je pravo vreme da uradim nešto sa svojim životom. Mnogo teška pitanja mi postavlja. Znate kako, negde, neću pričati iz ličnog iskustva, zato što nisam ja imala nekih velikih i komplikovanih situacija u životu mnogo da bi ja morala neke rezove da pravim. Te neke promene koje se dese s vremena na vreme kod mene, nije to samo sad promena da sam se ja sad kao nešto malo prolepšala i to, imala sam ja svakakve faze i pre 2 godine mi došlo pa splasnem pa tako. Ali pričat ću ono što ja mislim o svemu tome, a mislim da najbolja motivacija je kada kada se u stvari čovek najviše motiviše, kada dođe do vrhunca, kada dođe do te neke tačke da stvarno više ne može da izdrži, kada počinje da sumira svoj život i shvati da je pogrešio u svemu. Nekako na svojim greškama, ja tako mislim, čovek se najbolje motiviše. Kada ne pravi greške i kada sve ide lepo, nema motivacije, naravno. Negde, ne kažu džabe, iz tuge su nastajala najbolja dela. Tako da mi kada smo najnesrećniji i kada nam sve ide nizbrdo, verujte, nije to tako ni loše. Zato što tada u tim trenucima mi dobijamo neku snagu, neke ideje, sam organizam negde počinje da se bori sa svim tim i tada počinju te motivacione ideje. Tada tek čovek upali YouTube i gleda ove govornike koji se bave motivacijom, tada to nesvesno počnete da radite jer počinje organizam da se bori. Tako da, stvarno kad dođete u tu neku situaciju, na tom trenutku kada ste na tom vrhuncu, što bi se rekla, muke, što finansijske, što ljubavne, što bračne, što sa decom, onda počinjete da budete sami sebi motivator i počinjete da negde tražite rešenje za svoje probleme. Najbolje od svega što mogu da kažem jeste da ne bude i da se ne ostane samo na traženju, nego da se krene i u početak rešavanja tih problema, jer od sedenja i samo razmišljanja o tome nema ništa, tad treba da dođe da kaže, e sad više neću. To je ono što se, na primjer, sad meni desilo, ovo sad, ta neka promjena koja se desila, nije se ona desila ni zato što sam onaj nevernik što je uradio, niti ne znam zbog čega. Jednostavno ja sam došla u jednu situaciju gde sam shvatila da sam mnogo verovala, a u jednom trenutku shvatiš da veruješ svima, a da ne dobijaš to unazad i da te izneverio neko kome si najviše verovala na svetu. I onda sam shvatila da moram da krenem u život dalje, a nisam želela da krenem u život dalje slaba. Eto, jedino to. I negde sam, onda to sam organizam počinje da bi kao bila jača, počinješ da menjaš nesvesno neke stvari. Eto, prosto tako. Ali sam rešila da idem nekim novim putem. Ima krupnijih problema nego ovaj moj što se desio i svaki je rešiv i za svaki postoji motivacija, a mislim da je najbolja motivacija kad dođe do kulminacije. Šteta je što je tako, što na vreme ne uradimo nešto za sebe, pa na vreme sprečimo da to dođe do kulminacije, ali iz mog iskustva što se tiče okoline, poznanika, je obično tako. Idemo na treće pitanje. Treće pitanje se odnosi na to šta je njoj sve koristilo putem rada na sebi. Dakle,
Da li su to neke tehnike, da li su to neki ljudi, da li su to neki saveti, da li su to saveti naših nekih, zapravo njenih bliskih prijatelja, porodice, okoline, da li su možda opet neki problemi, kontrasti u životu koje su je naveli na to da se ona promeni i da krene da radi na sebi. Dakle, Lela, voleo bih da čujem tvoje mišljenje o tome, da onako ljudima daš širu sliku i da onako malo veći uvid u to kako si ti prošla čitavo to iskustvo i čitavo tu situaciju. Da, što se tiče rada na sebi, to je stvarno jedna od najbitnijih stvari. I ja često znam da kažem, nisam dovoljno pametna da mislim da znam sve i stalno govorim to da znam da ne znam sve. I negde volim da se družim sa pametnim ljudima, sa ljudima koji imaju puno znanja. To je negde moja negde vrlina. Znam dosta ljudi koji vole da se druže sa nekim osobama koje će da ćute i da slušaju samo tu neku osobu i onda ona tako se osjeća superiornom, jer ima oko sebe ljude koji je sluše šta god pričala ta osoba. Ja sam negde osoba koja sluša i koja stvarno upija dosta i koja dosta voli da pročita i stručnu literaturu, sve me zanima. Ja sam pročitala iz psihologije milijardu knjiga, što na internetu, što online knjige, što ovako. U mojoj zbirci knjiga, koje nemam po kući, jer su mi u kutijama, zato što stvarno nema mesta za njih, su najviše stručna literatura koja se bavi raznim temama iz psihologije, vaspitavanje deteta, napretka u životu, odnosa sa prijateljima. Stvarno je neophodno da čovek radi na sebi, da svakim danom nauči bar jednu stvar novu. Ja se trudim. Ja sam bukvalno za zadnjih 15 godina toliko toga naučila, toliko toga shvatila, toliko toga. Ali to je stvarno negde malo urođeno ako imaš interesovanje. Koliko čovek nema interesovanja, njega neće ništa interesovati. E sad, kako da se, to je ključno, kako da se motiviše neko da ima takva interesovanja i da ga tako nešto zanima. Eto, to bi možda bilo pitanje dobro za tebe, a to ćemo čuti na tvom kanalu. Kako bi ti motivisao neko ko nema interesovanja ni za šta, da negde poželi da voli mnogo što šta. Jer vi kroz negde rad na sebi ste bolji za druge. E sad, i ovo je jedno od dobrih pitanja, a ne, neću ništa, postavit ću ti tamo na onom kanalu. Ovo je odlično pitanje, baš me zanima tvoj odgovor na to. Uglavnom, to bi bio odgovor da sam prikupljala i znanja i negde ono što volim i negde mudrost iz knjiga i od ljudi i od prijatelja. Ja jako često sve moje probleme pričam negde da bi dobila odgovor. Čula sam dobre neke odgovore, čula sam dobre predloge od mojih prijatelja. Ja nemam možda taj problem da bilo s kim podelim ono što se meni dešava u životu, jer nisam zlonamerna i tako smatram da moji ljudi oko mene nisu zlonamerni i da će da shvate moj problem na pravi način. Rad na sebi najbitniji stvarno, ali samo ako imate interesovanje. Ukoliko nemate, ne znam da li sam omašila temu, reći mi sedi jedan. Četvrto pitanje se odnosi na to, baš sam razmišljao o pitanju koje će pitati, i odnosi se na to na koji način je ona došla do svojih prijatelja. Smatram da opet to i vama ljudi isto može služiti, opet vam može značiti, onako ukratko, znači ne moraš sve onako detaljno, ali ukratko, koje su to iskustva? Da, jer ja znam da ljudi dolaze do prijateljstava zaista na najrazličitije moguće načine, i da kažeš ljudima koliko otprilike imaš prijatelja u životu i voleo bih da napraviš razliku, da objasniš ljudima kako ti to vidiš, šta su za tebe prijatelji, šta su za tebe pravi prijatelji, drugovi, drugarice, poznanici. Dakle, mislim da tu jako velika razlika postoji, ali evo, prepustit ćemo Leli da to da da svoje mišljenje i svoj komentar i vjerujem da će vam zaista značiti. Što se tiče prijatelja, ja sam neko ko stvarno voli da ima
i drugarice i prijatelje i volim da negujem to. Imam jako puno prijateljica s kojima se ne viđam jako često, ali su mi negde u srcu i one su mi ceo život prijatelji. Kako su zaslužili da je to mesto zauzeto samo za njih, to je stvarno da smo prošli mnoge stvari i u životu i nedaće i lepe trenutke i to su stvarno mesta zauzeta za njih i ako se ne viđamo često zbog situacije u kojoj smo inače generalno svi jurimo, žurimo, radimo. Negde za prijateljstvo je stvarno potrebno neko vreme, to se slažem, i morate proći dosta stvari, ono što bi se rekao, po trnju i po lepom i po lošem i onda se to tako stekne da možete da kažete da mi je to, da vam je to neko prijatelj. Poznanici postoje, to je razlika, s njima se možda viđate, ali negde niste opušteni do kraja, niste onako otvoreni do kraja i to je negde merilo da znate da vam to nije baš prijatelj, sve dok niste otvoreni skroz prema toj osobi. Kada osetite tu neku potrebu da vam treba i u dobru i u zlu, kada osetite da možete da kažete toj osobi apsolutno sve, to onda može da znači da vam je taj neko već prijatelj. Negde ja verujem da prijateljstva mogu da se sklope i u nekom dobu kasnom. Mnogi kažu ne mogu više da sklopim prijateljstva, ono što imam, imam, to nije tačno. Ja sam sklopila lepo prijateljstvo pre godinu i po dana sa Vau kozmetikom. To je upoznanstvo bilo jako neobično. Ona me kontaktirala radi svoje kozmetike, htela je da ja to prezentujem na mom YouTube kanalu. Došla je da mi donese, jer je bilo vruće, nije moglo poštom da se to pošalje. I od tada smo nas dve nerazdvojne. Negde se ta energija poklopila, negde su nam interesovanja bila slična, voli sve te neke stvari koje volim i ja i negde smo stvarno postale baš nerazdvojne. Tako da, eto, to je jedno od prijateljstva koje se sklopilo ono malo kasnije. Tako da, ono, prijateljstva ne biraju godine, mogu da se dese kad god i prepustite se. Nemojte nikada razmišljati, ja nisam bar taj tip, da razmišljam da li je ona zbog nečeg se upoznala sa mnom, da li ona ima neku korist, da ja o tome uopšte ne razmišljam, ja se prepustim, prepustim se životu, pa čak i ako jeste se upoznao neko sa mnom zbog toga, to će biti kratkog daha, nestaće osoba iz mog života. Jednostavno, prepustim se, budem iskren prijatelj, pa sad ako čak i ne dobijem to za uzvrat, Bože moj, idemo dalje, ta osoba će biti prolazna u mom životu. I ja uopšte mislim da je ovo najglavnija stvar, da uopšte ne razmišljam negativno na početku o bilo kojoj situaciji, ni upoznavanju sa nekim osobama što se tiče prijateljstva, niti upoznavanju ovako. Ja uvek razmišljam pozitivno, pa kako bude. Nisam ja do onih tipova koji kao dok se ne dokaže da je nevin, on je za mene kriv. Ne, ja obično razmišljam da je svako okej dok se ne dokaže suprotno. Tako da je razlika velika između prijateljstva i poznanika, sami ćete osetiti tu neku promenu, ali savet što se tiče ove teme, samo prepustite se i to će doći nekako samo, shvatit ćete sami ko je i nemojte samo razmišljati negativno, jer ta negativnost tera tog nekog prijatelja od vas, a možda vam je stvarno pravi prijatelj, nego jednostavno nekako mi sami sebe demorališemo. I to je, nekada smo mi ljuti na neke druge ljude, ali mislim da ne, treba da budemo uvek ljuti na sami sebe. To bih ja tako rekla i to nam jedino pomaže da dođemo do pravih zaključaka i nekih pravih odgovora i da budemo na pravom putu. Sledeće pitanje koje ja postavljam Leli ovog trenutka, i opet kažem, voleo bih da čujem onako najiskrenije, otvoreno, potpuno otvoreno, što se tiče tih nekih međuljudskih odnosa, da li smatra da trebamo poštovati po svaku cenu čak i one ljude koji su možda, ne znam, nama bliski u smislu da su nam porodica, rođaci i tako dalje, a puno puta su nas do sada u životu uvredili, probali da nas ponize, nisu nam bili podrška, da li svesno, da li nesvesno, znači, da li treba poštovati takve ljude, da li treba i dalje ostajati u kontaktima sa takvim ljudima. Znate, ono, mi od detinjstva bukvalno slušamo to,
pa ipak ti je on rod, ipak trebaš da ostaneš sa njim u kontaktu i tako dalje, i to nekako počinje od roditelja, pa onda okoline i tako dalje, i nekako živimo u tom vremenu da to tako treba, ali da li zaista treba? Eto, voleo bih da Lela odgovori na to pitanje i da li je možda u životu imala iskustava takvih nekih ili sličnih? Ja često se setim rečenice da ne sa neprijateljem treba da budeš u blizini, jer tako jedino možeš da ga kontrolišeš. Ali blizina ne znači da treba da budeš, da ga poštuješ u stvari. Poštovanje treba da se zasluži. Da bi neko bio poštovan sa tvoje strane, mora da poštuje i tebe i to je negde uzajemna stvar. Koliko će te poštovati je koliko ti poštuješ tog nekog. Znači, poštovanje tu izuzimam u tim nekim slučajevima koje si ti sad naveo, ali negde u blizini treba da budeš jer da bi ono negde mogao da igraš šah s njim, da bi znao šta ti sprema, ako je baš dotle došlo. A ako nije baš došlo do tih razmera, što manje treba biti sa takvim osobama jer ti oduzimaju energiju, jer ti oduzimaju elan, niste na istoj talasnoj dužini i treba takvu osobu izbaciti iz nekih ono svakodnevnih viđanja, prosto da ne bi ti se oduzimao onako negde životna radost. Ali treba sa tim nekim osobama ipak i dalje održavati. Ja sam za to da se ni sa jednom osobom ne treba ni svađati, do te neke mere da se prestane da se razgovara ili da se nema nikakav kontakt. Jednostavno treba samo držati na distanci. Što se tiče rodbine, jeste malo zeznuta situacija, ali ako taj neko ko je iz tvoje bliske rodbine radi protiv tebe, u tom smislu stvarno da ti je ono kao energetski oduzimač, i kako se ono kaže, ne mogu sad da se setim, da ti oduzima energiju, stvarno treba se udaljiti, samo udaljiti, bez poštovanja, naravno takva osoba ne treba bude da se poštuje jer prosto ne poštuje tebe, ali ono, opet kažem, samo opet koliko toliko neki odnos treba da postoji. Ja u principu sam i imala i nisam, meni rodbina nije nikakve neke probleme pravila mnogi u životu, sem tako možda nekih par situacija u životu. Ja sam, kad sam bila mlađa, negde volala da kažem, ne možeš ti biti toliko loš koliko ja mogu da budem dobra. I onda sam ja, koliko taj bude loš, ja budem sve bolja. To se u praksi pokazalo da je pogrešno i da nije meni donelo boljitak i da mi nije doprinelo to da se ja bolje osjećam. Osjećala sam se kasnije još gore jer su te neke osobe nastavile i dalje da rade neke stvari, a ja sam onda se pitala zašto kada sam svu ljubav im ipak pokazala. Tako da to ne treba više raditi, to sam radila do skoro, ali to više ne radim. Znači, ne istom merom, pokazujem da mi je stalo, pokazujem moju dobrotu, pokazujem moju ljubav, ali ako i dalje, posle ne znam koliko puta, to ne osjećam i osjećam da mi se krade energija, da mi se oduzima energija, da sam sputavana, jednostavno odbacim i više se ne bakćem. To je negde jedini odgovor. I ja te predrasude kao nemoj naš, ipak on ti je, ne znam, ujak, stric, ovo, ono, to ja više me ne zanima, zato što ako je taj neko ujak, stric, on treba da bude pravi ujak i stric i treba da podržava vas mlađe i da vas ohrabruje, a ne da vas sputava. Eto, to je moje mišljenje. E sad, ljudi, nemam pojma do kog smo pitanja stigli, četvrto, peto, šesto, nemam pojma, ali to nije ni bitno. Pitanje sledeće koje postavljam Leli, voleo bih takođe da odgovori iskreno na ovo, jeste što se tiče ljubavi. Na koji način ona smatra da je najbolje doći do ljubavi, do ono ispunjenog života u tom smislu, do partnera, i da li je ona nešto radila po tom pitanju da se to desi, da se to dogodi, ili je to nekako išlo spontano? Jer ja uvek kad sa ljudima radim individualno, ljudi dođu kod mene i kažu mi: Vratislave, ja sam radio i onda sam iskreirao partnera kakvog želim, a opet dolaze mi neki ljudi koji kažu: ja sam otpustio, ništa nisam radio, desilo se, ono, neplanirano je najbolje. Kako Lela to vidi, da li veruje u jednu priču i u drugu priču, i sa svog iskustva, da li prosto može da da neki adekvatan savet za
sve vas kako da dođete do vašeg partnera ili partnerke i snova. Negde sam ja za to da treba samo biti opušten i da se ne folirati i biti ono što jesi i ulaziti u vezu sa tom mišlju kako bude biće i jednostavno ne treba preterano razmišljati. To je negde moja osnova. Sa druge strane, znam mnoge devojke koje su radile na sebi, ono, munjile se to, jer su imale ciljnu grupu nekog tamo muškarca koji ima novac i postigle su to, to je negde ciljano, znači negde su iskreirale tog nekog muškarca ili muškarac, devojku, nebitno, kako su oni zamislili, došli su do takvog partnera, ali to negde nije uopšte ono zagarantovan uspeh u ljubavi sa takvim nekim partnerom. To je možda su uspele da dohvate takvog nekog partnera kako su oni zamislili, ali je pitanje da će oni da se uopšte negde nađu na talasnoj dužini za neki duži period. Ili će to biti samo novac negde koji ih spaja, ali stvarno ne znači za uspeh u ljubavi. Zato sam ja ipak za onu stvar da se uđe u priču onako bez razmišljanja, da jednostavno se ono opustite, da ne razmišljate dalje to. Nekada ja sam za i da se uđe u neku vezu i ako vam se neko baš mnogo i ne dopada, treba dati šansu, jer nekada stvarno i muškarci malo se prave da su ono što nisu, a i žene se malo prave, devojke, da ono što nisu, tako da je potrebno neko vreme, bar jednih mesec, dva dana, da bi se to negde iskristalisalo i videlo ko je zapravo ta neka osoba. Ulazite u veze, nemojte kalkulisati, to je moj savet. Opet kažem, oni što su iskreirali, oni su kao postigli cilj i došli do onog što žele, ali ne znači da će postići neki ljubavni uspeh, ne znam kakav. Ne znači ni ova moja teorija da će dovesti, ali negde opet mislim da je to pravo, jer tako možete pre naći neku srodnu dušu kada se ponašate onako kakvi jeste. Jer tada ćete i privući osobu sličnu. Kada se vi pravite ono što niste, a jedino tako možete da privučete nekog za koga ste vi zamislili, znači, ajde dajem primer, vi ste se zamislili da imate momka koji radi u nekoj privatnoj firmi, koji je, ne znam, neki DRMR, morate u skladu da imate i garderobu, morate u skladu da se ponašate, a u stvari vi to niste. I vi ćete na prvi moment njega privući, ali uvek ćete razlike postojati i kasnije to neće funkcionisati, tako da sam ja za ovu varijantu da prepustite se i nađete negde srodnu dušu pravu. I negde stvarno mislim da i intelektualno i finansijski sve dvoje ljudi moraju da budu na istom nivou da bi funkcionisalo. U to sam gotovo sigurna, jer sve ako je drugačije, to nije dobro. Idemo ljudi na sledeće pitanje. Sledeće pitanje se odnosi na želje. Da li Lela zapisuje svoje želje? Da li na neki način kreira svoj život? Da li kreira svoju realnost? Da li radi na tome ili jednostavno onako veruje u neku drugu priču da je sve, ne znam, ono, zapisano, da postoji sudbina, da postoji karma i tako dalje? Znači, voleo bih da čujem, Lela, tvoje mišljenje o tome na koji način ti to vidiš. Da li smo mi kreatori svojih života, odnosno svoje realnosti, ili opet smatraš da nam je negde nešto zapisano i da ne kreiramo mi, da ne možemo da utičemo na to, nego kako je tako je, kako nam je Bog rekao ili kako je zacrtano, kao što to uverenje vlada kod mnogih ljudi. Kako ti to vidiš? Ajde, molim te onako detaljno da pojasniš ljudima, voleo bih da čujem i ja iskreno tvoje mišljenje o tome. E, ovo mi se baš dopada. Mislim, dopadali su mi se sva pitanja, ali ovo mi je specijalno onako baš. Ne zapisujem želje na papir, ali kada legnem, ja znam da ne zaspim do 3 sata noću razmišljajući o idejama, o željama, kako da ih sprovedem. Ja u karmu ne verujem. Iskreno da budem, to veruju ljudi koji nemaju snage da se bore za nešto bolje u životu i onda im je najlakše da kažu kako nam je zacrtano, tako će nam biti, da se on ne bi morao mučiti, nego eto šta će on kako da se muči kad unapred zna da neće. A to je u stvari odgovor ljudi koji
uopšte ih ne interesuje ništa, ne interesuje ih napredak, onako su lenji, zadovoljni su sa tim što imaju. Ja u to ne verujem. Znači, svako je kreator svoje sreće. Ja u to stvarno verujem, zato što da sam ja razmišljala tako da je kao karma meni zacrtana, pa karmički sam se udala sa 19 godina sa mladićem koji ima 26, nismo imali ništa, mi bi ostali na tome da nemamo ništa, ali ja sam bila neko ko je razmišljao i maštao o mnogim stvarima i te sve ideje moje koje sam ja sebi zacrtala, onog trenutka kada sam se udala, sam sprovela u delo. Uz pomoć, naravno, i mog muža, jer je on bio izvršitelj. Ali sam ja imala stvarno nezamislive ideje i neke ideje su mi čak, kada sam ih izgovarala onako u toku dana bliskim osobama, su rekli da su nemoguće da se izvrše, kao što je zidanje kuće, potpuno sami iz temelja. Napravili smo ogromnu kuću vrlo brzo. Tad u to vreme, mislim i sad je zidanje kuće skup poduhvat, u to vreme je bilo apsolutno nezamislivo da mi to uradimo potpuno sami, bez ikakve finansijske potpore, ali ja sam razvijala temu na pitanje kuće u snovima, u razmišljanjima, do sitnih detalja, do prekidača na kući, do utičnice, do prozora. I nekako se počelo odvijati. Odvijalo se malo po malo, otvarali su se putevi, kada smo se najmanje nadali, su se stvarale situacije da mi dođemo do novca da bi mogli da uložimo u tu kuću. I to je negde najvažnija stvar, da vi želite, da maštate i da nijednog trenutka ne pomislite da to ne može da se desi. Ja sam toliko znala da će to da se desi, da ćemo mi to uraditi. I kad god, kasnije kad malo splasnete, onda se i ne realizuju stvari. Sve dok vi to toliko želite i ono u mislima razmišljate. Ja sam onda crtala plan kuće, nismo imali ni temelj. Kuća je bila nacrtana potpuno, sve do detalja. Bukvalno znala sam nekada nacrtam i stolice na balkonskoj terasi gde će biti staza od kapije do kuće koja uopšte ne postoji. I sve se desilo. Tako da možete i zapisivati ukoliko želite, ako vam to znači, ali ja sam samo tako ležala noću i razmišljala. Znala sam nekad u 3 sata ujutru da ustanem, jer sam tog trenutka se setila nešto vrlo korisno, na koju stranu da se otvaraju vrata od te kuće, da ne bi smetalo budućem ormanu na tom zidu, a mi nemamo ni temelj. Ustanem i onda zacrtam i nacrtam ta vrata na koju stranu da se otvaraju, da ne bi slučajno zaboravila, jer kad dođe vreme, neću možda o tome razmišljati i onda ću se zeznuti i vrata će se otvarati na pogrešnu stranu. Eto, toliko sam ja to razrađivala i ništa, ljudi, nije nemoguće, stvarno, morate samo to toliko želeti i toliko ući u tu temu da vas obuzme. Znači, da vas obuzme. Kada vas tema obuzme, to je gotovo. Da nastavimo posle kafice. Posle gutljaja. Sledeće pitanje se odnosi na to šta Lela smatra da su glavni, onako baš baš glavni, prioriteti u životu. I da li su se njeni prioriteti vremenom menjali ili nekako od kada zna za sebe izdvojila te neke ključne prioritete, kao što ljudi kažu to je novac, to je posao, to je ljubav, to je zdravlje i nekako je samo ono fokusirala se na to i tokom života nije menjala svoje prioritete ili su se ipak njeni prioriteti tokom njenog života, njenih iskustava menjali. Lela, molim te odgovori onako, mene isto takođe zanima i voleo bih da čujem tvoje mišljenje o tome i da nabrojiš naravno svoje prioritete. Evo ja kaficu. Naš kako. Razmišljala sam ja, moram da budem potpuno iskrena, jer sam ja uvek iskrena. Kad si mlađi, pa kada ti treba sve, negde su prioritet novac, pa samo razmišljaš o novcu, kako da ga stvoriš, pa su ti ono negde skućenje kuće, ono dok si mlad, pa ne znam, garderoba, pa ne znam ovo ono. Pa onda kada dođeš do dece, kada ih imaš, onda su negde prioritet deca. Pa
tako, nekako se menjaju prioriteti kroz godine, ali kada sada sve onako saberem i oduzmem, najvažnija je, sad možda će moj muž da se smeje na ovo, ali ovo stvarno iskreno mislim, najvažnija je ljubav, stvarno. Jer ako imaš novac, a nemaš ljubav, opet si nesrećan. Ako imaš novac, a imaš decu nevaspitanu ili nisu dobra, opet si nesrećan. Ako imaš novac, a nezadovoljan si svojim izgledom, opet si nesrećan. Ali ako imaš ljubav, onda i kad nemaš novac, si srećan. Onda i kad ne izgledaš lepo, ti si sam sebi lep. Sve je drugačije i sve ti izgleda drugačije. Što kažu, kroz neke ljubičaste naočare, ružičaste gledaš, kada si voljen i kada voliš. Najvažnija stvarno stvar. Možda je malo smešno što to govori neko ko ima 48 godina, u avgustu 49, ali stvarno, baš meni treba da verujete, sve je lako kada ste voljeni i kada volite. Onda, kažem, sve to drugo je nebitno. Onda i zdravlje bolje. Sve je bolje. Najvažniji prioritet je stvarno da imate osobu pored sebe koja vam pruža ljubav i da vi njoj pružite ljubav. Čak ako i ste voljeni, a ne pružate ljubav, isto tako nije lepo. Ja to često volim da kažem, negde je meni i važnije da ja imam potrebu da pružim ljubav nekom, nego da mi bude uzvraćena, jer je to isto mnogo, mnogo bitna stvar, daje onako neku energiju i te neke leptiriće, ali obostrano je još bolje i najvažnije, naravno. Tako da, ipak je ljubav nešto najvažnije i nešto što je neopipljivo, ali je najbitnije za sve sfere. Posao ćete bolje raditi, bit ćete uspešniji, bit ćete bolja prijateljica, bit ćete bolja majka, lepi ćete biti, lepši ćete biti. Meni mnogi kažu da sam se sad prolepšala, to je zbog ljubavi, ljudi. Eto, samo to mogu da kažem. Mislim da sam dosta pitanja do sada postavio Leli, verujem da vam zaista služe. Idemo na sledeće pitanje i mislim da će ovo biti onako i poslednje pitanje, a opet meni jako drago jer ja opet smatram da je ovo nešto što zaista može da vam pomogne, pogotovo kada čujete neko drugo mišljenje, drugačije mišljenje, možda od vašeg iskustva, i verujem da će vam zaista onako poslužiti u životu, tako da pažljivo slušajte Lelu. Ovako, odnosi se na to na koji način Lela smatra da je dobro raditi na sebi i na koji način Lela smatra da je dobro uticati na druge ljude. Kada kažem uticati na druge ljude, da li smatra da po svaku cenu neko ko nama znači, trebamo ono kao da utičemo na njega svojim primjerom ili opet rečima, kako god, ili opet smatra da neki ljudi odlaze iz naših života sa razlogom da bi možda se kasnije vratile ili da bi shvatili lekciju, da bi naučili lekciju. Lela, nadam se da si me shvatila o čemu želim da pričaš, tako da eto, želim da to pojasniš ljudima. Ja ću, ljudi, ovdje stati, ne znam koliko će ovaj video trajati kada se izmontira, ali to je potpuno nebitno, verujem da vam je značio. Ja vas sve pozdravljam, vidimo se također i kod mene na kanalu jer će biti zajednički video također sa Lelom. Veliki poljubac, divni ste i hvala što ste gledali ovaj video. Da, već sam objasnila u prethodnom pitanju da volim da radim na sebi i da i dan danas to radim i da volim da se družim sa ljudima od kojih mogu da čujem nešto novo. I da ne volim da se unazađujem i da me strašno nerviraju ljudi koji su unazad 100 godina i najčešće pametuju takvi. Eto, ajde, to samo nema veze sa ovom temom, ali prosto moram to da pomenem. Pametan čovek zna koliko vredi i nema potrebu da se dokazuje bilo kome, nema potrebu uopšte niti da se takmiči sa bilo kim. To je uvod, mali šlagor za narednu temu. E sad, ja mislim da ja mogu da utičem na ljude, to sam ja osetila i u okolini i među prijateljima i među komšilukom, i ja mislim da sam u svom životu uspela da promenim 2-3 osobe. Neću o tome pominjati, mislim, neću o tome pričati, mislim da sam uspela, ali to je neki svakodnevni rad. U principu, ljudi ne prihvataju, stvari,
zavisi od inteligencije. Ako je neko pametan, on zna da si ti dovoljno prošao neko iskustvo i da prihvati tvoju neku sugestiju. Koliko je neko glup, on ne može da prihvati jer ne zna da je glup i ne zna da si ti pametniji od njega. Mislim, ovo je kompleksno, stvarno. Tako da ja sam u principu pre mislila da mogu da menjam svet i imala sam čak jednu Facebook stranicu Možda promenim svet, tako se zvala, i negde sam ja stvarno htela da utičem na ljude da se menjaju na bolje, što onako bolje mentalno, što bolje za društvene potrebe, za ne znam svakakve potrebe. Međutim, nisam sigurna da to može. Ukoliko neko ne želi da prihvati promenu, to je ono kao mrtva trka. Nemaš ti s kim da pričaš na tu temu, možeš malo da provučeš neku temu, ali taj neće to prihvatiti. A ukoliko neko želi, on će sam onda naći neko mesto gde će hteti da uzme znanje, što bi se reklo. Tako da nisam ja baš za to da se mnogo pametuje bilo kome, zato što jednostavno mislim da od toga nema ništa. Ko hoće da prihvati nešto od tebe, on će sam posmatrati, ko što ja sama posmatram od nekih pametnih ljudi kako rade, šta su radili, šta govore, kako se ponašaju, i prihvatam ono, uzimam ono najbolje od njih, tako će i od mene uzimati ono najbolje neko ko to želi, ko ne želi neće, a nametanje je samo još gore, zato što taj neko, ako je, kažem, ono, on ni ne shvata da je ono. Još bilo je malo u nastavku, da li neki ljudi odlaze od mene s razlogom da bi se vratili, sve je to, to bih rekla da tako možda treba, po meni sve tako treba ako se desilo, možda samo treba se onda opet usresrediti na sebe i postaviti sebi pitanje zašto je taj neko otišao, ne tražiti krivca tamo negde preko puta, tražiti krivca kod sebe i onda naći odgovor i onda nekako sve će doći na svoje mesto. Za sve u životu ja potpisujem, treba razmišljati gde si ti pogrešio. Čak jedino možda ne u slučajevima kada je porodica negde loša i kada je neko alkoholičar u porodici ili neko bije svoju ženu, devojku, ne znam, majku, to nema, da i tu kad bi se razvila tema dublje, moglo bi da se postavi pitanje gde sam ja pogrešio. Pogotovo kada su deca vaspitanje, ja često, znate, primer mog deteta i situacije, ja sam često pomislila gde sam ja pogrešila i stalno tražim u sebi krivca. Samo tako možete da idete napred u životu, samo tako možete da osetite lepotu života, da prikupite energiju za dobro, da vam dobro dođe, da vam se dobro vrati, da budete srećni. Eto, to je negde moja najvažnija teorija od svega ovoga.